Kompanija Etihad će za 10 dana potpisati memorandum koji bi zvanično postala suvlasnik 49% Air Srbije. Kada je reč o objavljivanju sadržaja ugovora sa Emiratima, ni to se, iako je bilo najava, danas nije dogodilo. Zorana Mihajlović ponovila je da vlada nema šta da krije i da se neće ponoviti scenario sa Fijatom kada je prošla vlada, objavivši dokument, zatamnila veći deo sadržaja pod izgovorom da je reč o poslovnoj tajni. Mislim da smo bili potpuno jasni i bez obzira na mnoge ugovore koji su ostali do dana današnjeg neobjavljeni, da se ponovo vratimo na Fijat i na tako dalje. Ovo je ugovor koji će se objaviti, dakle da bi Srbija to videla i ništa se ne krije, ništa što se radi u ovoj vladi koja jeste sada tehnička, ali je trajala 18 meseci, ništa nije bilo zatvoreno, sve je bilo javno. Air Srbija počela je zvanično da radi 26. oktobra, otvaranjem linije na relaciji Beograd-Abu Dhabi. Ugovor između vlade i Etihada potpisan je 1. avgusta prošle godine. Ima da je aktualna vlada sada u tehničkom mandatu, ona ima pravo da potpiše i ovaj poslednji dokument kojim se pozajmica Etihada od 40 miliona dolara konvertuje u vlasnički udeo od 49% u nacionalnoj aviokompaniji. Mada su pojedini mediji objavili nezvaničnu informaciju da upravo danas trebalo da bude potpisan memorandum kojim bi se i zvanično promenila vlasnička struktura u Air Srbija, RTV u vladi takođe nezvanično saznaje da bi taj dokument mogao da bude potpisan za 10 dana. Podsetimo da je bivši ministar privrede Saša Radulović u više navrata rekao da su ugovori sa arapskim Etihadom i italijanskim Fijatom štetni za Srbiju. Ovih dana reagovala je i Transparentno Srbije konstatacijom da nije jasno zbog čega vlada čeka nadzorni odbor da bi se objavio ugovor sa Etihadom.